Andrija Milošević i njegova devojka glumica Aleksandra Tomić sredinom sljedeće godine postaće roditelji, a budući otac sa nestrpljenjem iščekuje moment kada će dete uzeti u naručje. On je sa ushićenjem potvrdio radosnu vest da postaje otac. Na pitanje da li je razmišljao o odlasku i radu u inostranstvu, Andrija kaže: "Ja imam veliko tržište ovde i mnogo publike. Ceo region je moja publika. Ako se otvori nešto, u redu, ali ja sam mišljenja da odem i da se predstavim svetu sa nekim filmom. Radit ću uskoro jedan film po istinitom događaju. E, to je nešto kako ću se svetu predstaviti. Ali meni je ovo sada sasvim dovoljno."